baš blizu Novog Sada. Nalazimo se na svega 15 minuta od centra Novog Sada, ovde u Sremskoj Kamenici na Čardaku, dva stambena objekta na 13 stari placa. Računaš, Vladimire? Pa gledam ovako, dve kuće, četiri stana, zasebna stana. U svaki stan da staviš po dva kreveta, to je osam kreveta, osam ležaja. Svaki taj ležaj da izdaš po 100 evra, to je 800 evra čistog prihoda mesečno od ove dve kuće. Si razmišljala o tome? Ovo su samo neki od razloga zašto bi neko hteo da zakupi, recimo, kuću na Čardaku ili stan na Čardaku. Razmišljajte o tome. Ovo nije samo stambeni objekat, ovo nije samo vikendica. Ovo može biti idealna šansa za dobar posao, za dobar biznis. Tako je. A najbolje da redom krenemo, da vidimo o čemu se radi. Izvolite. Kuća broj 1. Kuća broj 2. A sa moje desne strane jedna lepa garaža. A sve to na placu 13 stari, na glavnoj ulici Sonje Marinković, ovde na Čardaku u Sremskoj Kamenici. Ovo je zaista jedna specifična nekretnina, zbog čega? Pre svega zbog same ove svoje mikrolokacije, ili nevjerovatno da ste tako blizu grada, a opet ovde u prirodi. Vi ovde imate dve faktički kuće koje u prirodi jesu četiri odvojene stambene jedinice. U svakoj od ovih nekretnina faktički nalaze se po dva stana, svaki na po jednom nivou. Ovo je kuća broj 2. Ona se sastoji od dve etaže i to su dva potpuno razdvojena stana. Donji deo ove kuće ima dve odvojene prostorije, jedno kupatilo i ostavu. Rekao bi da je ovo deo gde treba najviše uložiti i najviše treba renovirati. Ali, ova kuća je izuzetno kvalitetno građena, što se vidi od fasadna cigla, uvek večna. Uz malu adaptaciju i renoviranje vi ovde dobijate idealan stambeni prostor. Gornji deo ove kuće čini stan koji se sastoji od prostranog dnevnog boravka, jedne spavaće sobe, kupatila, jedne prostrane terase. A sada idemo u donju etažu ove kuće broj 1. To je faktički jedan stančić u koga bukvalno ulazite iz ove glavne ulice Sonje Marinković. Hajde vidite o čemu se radi. Kao što vidite, reč je o jednom malom stančiću, jednoj zasebnoj garsonjeri koja se sastoji iz ovog prostora koji može da u prirodi funkcioniše kao jedan manji dnevni boravak. Imamo kuhinski deo i kupatilo. A ovo je stančić garsonjera na gornjoj etaži kuće broj 1. Sastoji se iz ovog dnevnog boravka, kuhinskog onako malo, ajde da kažem, vizualno odvojenog dela, hodnika i kupatila. I jedna podrumska prostorija gde se u suštini može vidjeti kako je građena ova kuća. Plac od 13 stari. U njegovom prednjem delu smešteni su svi objekti, a na ostatku placa imate još dovoljno mesta za bazen, neki sportski teren, letnjikovac i opet da uživate u prelepom prirodnom okruženju. Sada je zimsko vreme i sad vi ne vidite koja je ovde blagodeti od voća. Ja ću vam sad reći šta mi je vlasnik rekao, šta sve ovde od voća ima. Ovde ima smokava, krušaka, jabuka, šljiva, mušmula, grožđa, dunja, kupina, malina. Zaista, ovo je jedan pravi onako voćnjak nadomak Novog Sada. Mušmula, prava, organska, fruškogorska. Em nisi u gradu, em si na čistom vazduhu, em ne moraš da brineš gde ćeš da parkiraš auto, dođeš ovde da se resetuješ, a ako se zaželiš grada, za 15 minuta si tamo. I hajde idemo još jednom da rezimiramo. Znači, nalazimo se na Čardaku, dolazimo asfaltnim putem do ove nekretnine. Imamo vodu, struju, kanalizaciju i gas, kompletnu gradsku infrastrukturu. Ovde su dva objekta, u stvari u prirodi,
4 zasebna stana. Da li ćete se poigrati na ovaj način koji smo vam mi dali da ćete ovo koristiti za izdavanje ili ćete ovo pretvoriti u jednu, da kažem, vašu lepu kuću, spajanje, možda ove dve stambene jedinice. Ima stvarno puno mogućnosti da se ovde napravi jedna dobra priča. I ne samo objekat, ja bih ovde akcenat dao i na placu. Znate li koliko košta kvadrat zemljišta ovde na Čardak na Sremskoj Kamenici? Proguglajte malo, nije teško naći. Ovde je 13 stari placa koji možete iskoristiti maksimalno. Imate 15 metara front prema ulici, to je sasvim dovoljno da imate i određene privatnosti. Jedan onako dobar komšiluk, dobra energija i blizina Novog Sada. Nemoj, ništa više nećemo da pričamo, ostavljamo ljudima, ako smo ih malo zagulicali, da nas ipak jave, da nas nazovu, a onda idemo u Kamenicu da im sve ovo lepo pokažemo. A moram još nešto, izvini sad. Sada je decembar mesec. Znači, uzela mi reč iz usta. Priroda spava, znači neverovatno, nema onog zelenila. Ali zamislite za 4 meseca šta će ovde da bude i kako će ova nekretnina, ovaj plac sa puno voća da izgleda. Još jedna stvar, sa svih terasa gledate ipak na Frušku Goru.